Sada ćemo izvoditi podizanje opružene noge. Cilj ove vežbe jeste da što više angažujemo mišiće prednje lože natkolenice i ovu vežbu ćemo izvoditi u 3 različite pozicije. Prva pozicija jeste kada je stopalo paralelno. Druga varijanta jeste kada je stopalo okrenuto ka spolja. I treća varijanta jeste kada je stopalo okrenuto ka unutra. Ono što je najbitnije kod ove vežbe jeste da zglob kolena bude uvek opružen, dakle da cijela noga bude u jednoj liniji i da stopalo sve vrijeme bude povučeno ka vama.